Leto je period kada uobičajeno zalihe krvi budu smanjene. Iz Instituta za transfuziju krvi Srbije imamo priliku da čujemo apele koji su upućeni dobrovoljnim davaocima. Kada dođu letnji meseci i kada studenti odu na raspust, kao i srednjoškolci, kao i svi zaposleni, uvek malo kuburimo sa krvlju i to važi za sve krvne grupe u toku svakog dana, radnog i vikenda. Međutim, sad kada je u toku letnja akcija i kada su te akcije organizovane iz godine u godinu unazad onako kako treba, rezerve može se reći da su trenutno na nekom zadovoljavajućem nivou, iskrsne s vremena na vreme, naravno neki problem kada kuburimo sa onim krvnim grupama koji su u suštini najčešće u Srbiji. Međutim, evo danas ovde smo došli u Rašku na 100 najavljenih davalaca krvi, pa se očekujemo i tako lepom odzivu. Doktorka, da li se u ovakvim letnjim periodima, kada se ljudi na godišnjim odmorima, kada dođe do te situacije da je krv potrebna, ljudi odazivaju? Pa kako da ne? Malo pa vidite da neko iz Instituta za transfuziju krvi moli građane da se odazovu u većem broju nego inače, ili čak bude i apel ako baš bude nestašica neke krvne grupe. U Raškoj, kad god smo ovde, nikad ne bude problema da moramo da molimo građane, zato što se zaista uvek građani odazovu u vrlo visokom broju. Da li je zakon o transfuzijskoj medicini, koji je počeo da se primenjuje od početka ove godine, uredio oblast dobrovoljnog davalaštva krvi, da li je doneo i olakšao vama rad? Još uvek su počeci, pa ne možemo da govorimo kako bi možda sve trebalo da izgleda. Možda u početku bude malo manji odziv, jer su ljudi navikli da daju krv u svojim zdravstvenim ustanovama kada njima odgovara i da prosto na taj način je ranije bilo uređeno. Međutim, ono što naš zakon novi donosi, to je da će biti centralizovana obrada krvi, a to je suština ne samo za davaoce, nego za one kojima je krv namenjena. Jer će krv biti daleko bolje obrađena. Po jednakim kriterijumima će se raditi na svim nivoima u Srbiji. I to je nekako suština, da uvek brinemo kako o davaocima krvi, možda još i više o pacijentima, jer je suština našeg posla da se obezbedi što bezbednija krv za pacijenta. Da malo pojasnimo, ova krv koju daju danas građani opštine Raška, gde ide? Ova krv ide za celu Srbiju, ali se podrazumeva da onako kako je trebovanje bolnice u Raškoj, tako se po tim trebovanjima krv i doprema ovamo. Znači, nema brige što se davalaca tiče da će ta krv završiti na nekom drugom mestu. Završi pacijentima kojima je neophodna. Danas ste u Raški, gde ste narednih dana? Već sledeće nedelje, pošto tokom leta traje ta letnja kampanja, možda se nećemo videti nekoliko nedelja narednih sa građanima Raške, ali evo sledeće nedelje vidim Velika Plana, Aranđelovac, možda i naše ovako stalne nedeljne akcije koje održavamo. I u letnjoj akciji dobrovoljnog davanja krvi u Raški učestvovao je veliki broj naših sugrađana. Neki su došli prvi put, a neki su višestruki davaoci. Koji put dajete krv? Danas, 44. Kako ste se odlučili da postanete dobrovoljni davalac krvi? Kada je to bilo? 5.3.72. Cela generacija šup škole tada davala. I od tada se konstantno dobrovoljni davala? Pa nije konstantno, ali sa prekidem nekim. Kakva bi vaša poruka bila onim ljudima koji se možda još nisu odlučili? Treba pomoć svakom, na svakom mjestu, pogotovo mladim ljudima u tim saobraćajkama i tako u tim operacijama. Da li ćete i dalje da nastavite da budete dobrovoljni davalac? Bih, ali 65 godina, 31. jula i neće da mi uzme. Ovo je poslednje. Marko, kako si se odlučio da postaneš dobrovoljni davalac krvi? Pa na nagovor mlađeg brata koji je zdravstveni radnik, tako je to krenulo pre nekih 15 godina možda, malo manje nešto. I u kontinuitetu, koji je put danas? Pa negde otprilike između 20. i 30. puta. Da li ćeš nastaviti i dalje da budeš dobrovoljni? Da, ja se nadam, idemo dalje i preporuka mladim ljudima da se odazivaju što većem broju i da redovno dolaze. Zbog čega bi to trebali da uradimo? Hajde počnemo na nagovor nekoga, a sada već zbog čega radiš? Pa uglavnom zbog, jel te, da učinimo dobro delo, a s druge strane i zbog svojih zdravstvenih razloga. Kao i obično, svu potrebnu pomoć učesnicima u akciji pružili su volonteri i edukatori Crvenog krsta Raška.
Jovana, kako teče današnja akcija dobrovoljnog davanja krvi? Pa, vrlo smo zadovoljni. Još nismo ni stigli, davaoci su već čekali na red. Šta je vaša obaveza danas, kako im pomažete? Naša obaveza danas je da im pomognemo da popune upitnike, takođe i da ih uputimo u autobus da bi dali krv. Koliko je akcija Crveni krst Raška organizovao ove godine? Ove godine predstoji nam 7 akcija. Ovo je 4. akcija koju održavamo. Međutim, slede nam akcije 15. augusta, takođe imamo akciju u septembru i u decembru završno. Da li će ova prva 15. augusta biti isto ovako organizovana na trgu? Da, hoće. E sad da pitam i tebe nešto, iako danas imaš obavezu da pomogneš svim dobrovoljnim davaocima krvi, da li si ti dobrovoljni davalac? Pored dugogodišnjeg volontiranja i rada u Crvenom krstu, ja sam postala i dobrovoljni davalac krvi. Pored toga želim da apelujem i na svoje sugrađane da se odazovu u što većem broju, da činom dobrovoljnog davanja krvi ispolje što veću humanost. Mislim da bolesnik ne treba da čeka krv, već ona njega. Nestašicom ove dragocene tečnosti dolazi do ugrožavanja već, da kažem, dosta zakazanih operativnih intervencija. I mislim da krv ne treba davati samo onda kada nekom treba, već treba davati, da kažem, u nekom kontinuitetu, da ne bismo imali problem sa deficitom.